iz Poljske Ržane, ne znam koliko je do vas, ali nek se čuje. Iz Poljske Ržane je bio prigovor, znate one tri kuće što je Pirot dobio po selima? Da je jednu kuću dobio porodica koja ima sve. Ko je delio kuće? Gledajte, ako mislite na ovaj program koji se sad realizuje, to je program koji ide, to je državni projekat, da tako kažem, i postoje određeni uslovi. Znači, ja nisam direktno uključen u taj posao, ali ono što znam od kolega je da naši sugrađani koji podnose zahtjev, pripremaju dokumentaciju i sve se to šalje za Beograd. Tako da ne mogu da kažem zašto su neki dobili, a neki nisu, ili zašto je neko dobio, a već ima. A ima. Uslovi konkursa su da to budu mlađi bračni parovi, da hoće da budu, da žive na selu, ali kažem, to je državni, a ne lokalni projekt. Ljudi su mi poslali slike, šta sve čovjek ima? Moguće. Moguće.